Dobar dan. Ovo je kanal Bakine kuhinje, dobrodošli. Danas idemo sa jednim kolačićem. Volite kolačiće, deca ko deca vole kolačiće i slatko. E, napravit ćemo jedan kolač sa suvim šljivama. Nismo to pravili, pa da vidimo kako napraviti kolač kad nema šljiva. Znači, može se napraviti i sa suvim šljivama. Ukoliko nam ne bude dosta suvih šljiva, evo ja sam spremila malo i kajsija iz kompota. Sjećate se kad smo pravili kompote sa kajsijama, ako ste pravili imate, ako niste pravili, vi kupite malo više šljiva. Ja sam uzela samo 200 grama, a vjerojatno će trebati još, pa sam se sjetila da imam kajsija, pa ću dodati malo i kajsija. Za ovaj recept bit će nam potrebno 5 jaja, 100 grama brašna i 100 grama grisa, jedan prašak za pecivo, jedan jogurt od 200 ml, 50 ml ulja, nego što imamo ovdje, 150 grama šećera do 200 koliko želite slatko. Znači, rekli smo 200 grama šljiva i može doći malo kajsija iz kompote, ili već ne mora kajsija, može breskva, neko voće koje imate i normalno sud koji ćete to ispeći jače ovoga puta. Koristiti ovaj Delimano. E, idemo sad da vidimo šta ćemo raditi. Mutit ćemo jaja sa šećerom, pa kako dalje? Nema dalje dok ne stavite keceljice. Znači, keceljice oko struka, vežite kosicu i ostanite na kanalu da vidim ovdje mi se nešto zaglavilo. Aha. Dzik! Da, tako volo deci kažu dzik. Znači, vezemo keceljicu i kosicu i idemo da pravimo naš kolačić. Družite se i danas sa vašom bajkom i dejkom i naučite još jedan recept. Umutili smo belanca, dodajemo žuvanca, jogurt, ulje. Zatim ćemo prašak za pecivo pomešati sa brašnom i sa grizom. Moj telefon se čuje. Krka, krkr. To prima neku poruku sa Face-a. Krka, krkr. E. To smo sad dodali i sad ćemo to fino izmešati. Sipati pola, možda i nešto malo manje od pola u tepsiju. Pa ćemo staviti jedno 5 minuta da nam se to zapeče. Znači, idemo tu u redu na jedno 5 minuta. Vrelo mi. Evo, 5 minuta je bilo i sad ćemo poređati voće. Šljive. E sad, kad je riječ kod šljiva, nisam rekla. Ako šljive imaju košice, obvezno ih morate potopiti. Najbolje je 2-3 sata da stoje u mlakoj vodi, izvadite košice i onda radite. E sad, ja sam kupila šljive
bez koštica, tako da neće, znači nije mi potrebno bilo to. Ja sam je samo malo potopila, jedno 10 minuta i stavila malo ruma. Tako da... E sad, da vidimo da će nam stati neka kajsija. Da rasporedimo. Neka bude i neka kajsica. Da. Kako su lepe ove kajsije, kao kad su sad obrane, odnosno sad stavljene. Pasterizacija, ona, znate kako smo pričali. Bez konzervansa. E, još ćemo sad ovdje jedno. Htjela sam da vam pokažem. E, tako sam od prilike rasporedila. Znači sad ćemo ovo ostatak testa fino rasporediti. Pa koliko ne vidimo. I sad fino to razvučemo. I tako. Idemo sad ostatak da dopečemo. To ćemo peći sad još jedno 30 minuta. Znači još jedno 30 minuta, možda 25, ali vidjet ćemo. Kad se lepo zarumeni i odvoji, to je to. Evo, naš kolač se ispekao, pa ćemo ga malo sad, što se kaže, posoliti sa rak šećerom, staviti jednu vanilicu, neka malo zamiriše. I normalno ostavit ćemo ga da se dobro, dobro prohladi, pa ćemo onda da ga sečemo i da se sladi. E tako, vidimo se kad se kolač ohladi. Evo, dragi moji, naš današnji recept kolač sa šljivama i sa kajsijama je na stolu. Ne morate stavljati kajsije, možete samo šljive. Vrhunski, zaista vrhunski kolač. Napravite, probajte i uverite se u sve ovo što vam baka priča. Ako vam se dopadne, vi slikajte i pošaljite sličice. Prijavite se na bakin kanal. Prijavite se zaista da bi bili upućeni i znali šta sve to se radi na bakinom kanalu, šta se sve kuva, šta se sprema, morate biti prijavljeni. Znači, prijavite se, desni klik, crveno malo progonče i aktivirajte. Crveno malo progonče i aktivirajte zvonce i ujutru ćete znati šta to sve se priča i šta se sve to kuva kod bake i deke. Ostavite mi komentar, nemojte samo pogledati, recepti, zbrisati. Znači, morate ostaviti komentar da znam vaše mišljenje. Ako ne ostavite, ne znam ni da ste bili. Pogledajte i stranice na Facebooku, a to su Bakina kuhnja domaći video recepti i Bakini video recepti. Znači, tamo možete mi pisati i svaki kontakt tamo učiniti preko tih stranica. To bi bilo sve. Nadam se da vam se recept dopao, da vam se druženje današnje sa bajkom i dejkom dopalo i da se vidimo već sutra ujutro. Ljubim vas odavde do neba, do zvezda i do boke. Čujte mi se, dragi moji, proleće je, poletite i uživajte. Dejka, evo, izvoli kolačić. Probaj, uštaj mekan. Što je dobar. Aha. Fantastičan. Fantastičan, jel da? Prelepo. Neka probaju.
Neka, pa neka probam, se... neću se pogajati. Da, da, i neka se uveri. Probajte, dragi moji. Evo i naše kolačića sad malo izbliza, primaknit ćemo ga. Prelepo.